Dragi gledoci, nalazimo se na jednom divnom mestu, Pole Dance House, sa mnom je Sonja Milanović. Sonja, dobar dan. Dobar dan, dobrodošao. Ja sam lepo izgovorio sve. Jesi. Odlično. Dobro, ovo što sam naučio na pamet, položio sam 5+. Jako mi je drago da sam ovde, zato što ćemo danas raditi nešto, za mene, barem ne svakidašnje, i po prvi put, a verujem da će vam biti interesantno, a to je Pole Dance. Tako je. Mene sad interesuje... ti radiš i hoop i sa trakama, kako se zovu traki? Hemok. Hemok. Hemok, ne držim treninge, imala sam novogodišnje radionice, ali pošto je, da kažem, i to neka aerial veština, odnosno vazdušna, donekle mi je i slično malo sa obručem, tako da sam i to ubacila, da kažem, u neki svoj program treniranja. Odlično. Što više znamo, to smo bolji. Pokušao sam onaj hoop i... Kažu da nisam bio loš, vidjet ćemo kako ću danas biti na šipci. Mene šipka prvo asocira na autobus, šipka trans. Može se reći da sam ovo možda i vežbao nekad, to ne znate, u nekim kasnim satima kad smo se vraćali sa žurke, ko zna u kom smo stanju bili tad u autobusu. Kako si ti počela da se baviš, eto, baš pole dance-om? Ja sam počela pre 7 godina da se bavim, to je tad mi je bio prvi trening. Nekako me od uvek to privlačilo i čak se ni ne sećam tog trenutka kad sam videla pole dance, nisam ni znala da se to tako zove. Pokušala sam da nađem gde to ima u Beogradu, nisam našla. Nekom situacijom, kroz neku priču sam saznala gde ima da se trenira, odmah sam zakazala probni trening i samo sam nastavila da idem. I onda je išlo sve svojim tokom. Reci mi samo, verovatno si imaš neku istoriju vezanu za ples ili ti samo onako u prazno pala? Pa trenirala sam kao mala, da kažem, ples u osnovnoj školi, ritmičku gimnastiku. Obožavala sam tu vrstu nekoj fleksibilnost i pokret. Trenirala sam i odbojku, ali to je sve bilo jako kratko. Tako da ja nisam mogla da uradim špagu dok nisam krenula. Dakle, sve ovde može da se odradi. Evo, ljudi misle lako je, verujte mi, na pogled nije lako, kamoli učiniti i uraditi. Koliko je bitna snaga tela, a zapravo koliko je bitna i tehnika? Bitno je jedno i drugo, ali za početak, znači neka početnica, ne mora da bude snažna. Bitno je samo da se nauči ta tehnika, što mi učimo. Snaga se dobija kroz... redovno treniranje i na prvom nivou. Znači, nije potrebno ni da se ide u teretanu, da se nešto posebno vežba snaga, nego da se to uči, eto, kroz te elemente i kombinacije što radimo. Da, znači, mogu početnici, to može da bude svako, tako? Tako je. Znači, različiti uzrasti, kilaža, visina devojaka, spremnost, znači, stvarno, bilo ko može da dođe. To je lepo čuti, zato što eto, možete odmah već sutra da se prijavite, da znate, da dođete i da naučite nešto novo. Ti ćeš meni pokazati neke elemente za početnike, neke malo naprednije. Ja se nadam da se neću obrukati, da će to da izgleda kako valja. Evo, još jedno bih teo da te pitam, a to je, postoje neka, kod nas, eto, ima neka prvenstva ili neka takmičenja ili možda neke aktivnosti, neke radionice i tako dalje. Pa što se tiče takmičenja, da, imaju neki klubovi koji organizuju ovde u Beogradu, ali se najviše dešavaju ta takmičenja u drugim državama. Ali što se tiče radionica, to baš ima kod nas. Evo i mi smo sad skoro organizovali novogodišnje radionice koje su bile baš posećene. Tako da i što se tiče i drugih klubova, ima jako zanimljivih radionica i dobrih trenera. Odlično. Nama ostaje samo da vidimo kako će sve ovo ispasti. Šta ti kažem, sem da ne budeš fina, da ne bude ovo nešto preterano, da ne padem na glavu, naravno sledi vratolomije. Sad će mi Sonja pokazati neke jednostavne tehnike, mislim jednostavne, one lakše, ništa nije jednostavno kao što ste mogli da primetite. Šta bih ja mogao da naučim danas? Tako je, sad ću ti pokazati nešto jednostavnije od ovog malo pre. Ovo je bilo za napredne devojke koje dugo treniraju.
Ja ću ti, pošto nam je šipka otkočena, znači vrti se. Puška je zakočena, šipka otkočena. Tako je. Pokazat ću ti kako se radi pensil. To devojke rade na drugom nivou, kažem devojke zato što kod nas treniraju najviše devojke. Pensil, sad ću ti pokažem pa ću ti objasniti. Kao neka olovka, pretpostavljam. Da, ajde. Tako je. Izgleda jednostavno, vam može se reći, sami reći, sad već ja vidim, ajde, moram zaključam tako lopaticu, prilike zategne se neki plank stojeći. Tako je, stojeći. Kad kažem unutrašnja ruka, to je ovo koja ti je bliža šipci, spoljašnja od šipki. Unutrašnja ruka ide nisko, spoljašnja visoko, preko, znači ruka do ruke. Dobro. Odavde ćeš da se malo izvučeš, ramena idu dole, nemo da upadneš, okay. Dole. Laktovi su ti pored šipke, ako ti je teško možeš i da postaviš laktove na šipku i ceo se stegneš. Noge ispružene, zategnuta kolena, stežeš trbušnjake, podlačiš karlicu, mada možeš i da guzu nazad. Vidjet ćemo već, zavisi od raspoloženja. I probaš da budeš paralelan sa šipkom. Mi koristimo ovdje u Pole Dance House-u grip koji je naša Nevena napravila. Isto je kao dry hand, znači da ti budu suvi dlanovi, što je bitno za nas. Pozdravit ćemo Nevenu, ovom prilikom, jel' tako? Tako je. Znači, unutrašnja ruka nisko, staješ na unutrašnju nogu, hvataš spin s poljašnjom nogom i spoljašnja ruka visoko. Još više malo. E, tako, odlično. To. Tako je. Ramena. Tako je. To. Razim. O, to, to, okay. To, samo rotiraj kukove ka šipci, to. I to je to, to je to, odlično. Dakle, malo levo pa desno, tu smo, mora se uskrenemo šta, tu, odinu. Tako je, gledaj u šipku i rotiraj kukove ka šipci. To! Čekaj, čekaj, sad je interesantno, kako se rotiramo? Odmah, znači čim staneš, znači na unutrašnju nogu. Odmah se okrećeš ka šipci, ne mogu baš jednom rukom, ali odmah se okreći, nemoj da ideš, da ti je šipka ispod pazuha. Znači ne, to odmah. Tako, odmah ka šipci. Staješ na unutrašnju, zamah s poljašnjom nogom i rotiraj kukove. To! Bravo! To je to!